Čovječ, ja stvarno poginut. Ovo me ne vodi uopšte pravo, brate. Ovo me vodi negdje u tri kurce, čovjek. Ja ga je taj, ja ću mi izaći. Nemoj da izađeš dok ne poginem ja, brate. Evo bi sad si ispravljao, ali brate, mnogo je sporo. Mnogo je sporo. Ne, jedina mi je šansa da nađem kola negdje. A po svemu sudeći, kola nema nigde. Ja, realno da nema nigde auto. Ne. Ma da, nema šanse, bre. Gledaj ti gde sam ja, bre. Ništa, ja ću da iskočim iz ovoga. Da letim ovim sranjetom. Preko benzinske pumpe nema kola, jebem ti igricu, brate. Ma gotovo. Neću se predati, ali mislim da je to to, ne? Aj, nađi kola pa dođi po mene. Pa nema šanse. Aj, šta nema šanse? Pa ne, gdje da nađem kola? Tu negde. Negde. A nisam ja toliko daleko. Nisam ja toliko daleko, gled, kog sam ja od kruga te, brate. Pa nemam kola, gdje da nađem sredstvo brda, brate. Imao sam, ali sam pobegao, jer bi mu ubila onaj džubra, ne znam gdje su. A ovo je prvi onaj krug, a? Da. Možda i stignem onda, brate. Pa je samo trčio još tu Kenije. To je penješte na brzo. A samo skoče, poleti. Ali nije nešto veliko, bre. Au, fuck, ovo je sve ravno brdo, brate. Nema šanse da uspem. Brate, ako ovo uspem, ja ne znam, bre. O, gledaj koliko sam blizu, čovje. Hajde, ja cepo mogu pojeti. Hajde, skači i leti, mamut, jebe. Neće da leti. Kakva prevara, bret. Ne verujem da neću stići, bret. Ovo je stvarno sad tužno, bret. Vidite šta je već kako sam vidio. Mora se bandagujem, brate. O, troši mi po dva, brate. Po tri mi troši. Aj, kreni ka meni, alo. Gledaj ga gde je on otišao, brate. Ja živeo bi da si krenuo ka meni, brate. Gledaj mi da plaći. A još što si pička, brate, svaki put ja tebi pomognem, ti mene politika. Ja sam pička, si mi dobar, brate. Gledaj, gledaj koliko sam blizu, brate. Gledaj ovo, brate. Znaš koliko sam blizu, brate. Gledaj ti koliko je brdo između mene i tebe, ti svjestan. Debra, pogledaj ti gde sam ja, halo, sine. Da si došao da mi doneseš helte ili bilo šta, pogledaj gde sam. Da ti ugo bi, pa to ti izgleda blizu na mapi, ja treba prođem kroz grad i kroz sve. Sine, znaš gde si bio, ovde, gde ti ovo deo? E, početak je, nemoj da me smaraš, brate, nemoj me smaraš. Dobro, ali samo pokušavam ti objasniti, bio si ovde gde, u Seagull Castle, u gde, tačno gde je sad krug. Gde sam ja, tu si ti bio. Ne, brate, bio sam ovde, nikad nisam bio u Seagull Castle ni blizu. Ne, vidim krug. Še, zašto sam, brate? Jem ti prokaz ti igricu, internet i sve. Šta je? A idem ja da napravim nešto da jedem, brate, a ti... A ja ću možda još jednu, sad čekaj. Sad će da mi druga i ove dva smrade.
Neću se pobedi. Aj, pusti mi poruku na telefon kad završiš. Jesi me čuo? Da. Dobro. Sine, šta je to? Nisam hleb stigla da isečem, brad. Ne biga te, bro. Zavatali. Kad su te iznavačavali, brad? Da. Gde ćeš ti, brad, što ideš? Pa idem u sport. Pa šta ćeš da spavaš, se lud? Ovo još spava, brad. Jebi ga, man, čudi je, brad. Prati nas 0,0% ljudi, brad. A kad je živo? Zašto smo tako bedni, brad? Ja sam mislio, čim budem obrnuo na stream, brad, da će to odmah biti milionici pregledi, brad. Kada ono bila neka dva lika, ja i ti na streamu, brad. Dva lika ti je. Ništa, znači samo malo bolji internet. Ili internet koji ne zabada. I pesma. Pesma će to biti, Đoko. Ajmo, brate, ajmo ovdje, brate. Tiny village. Whitestone town, sober village. Steel village. Blue pickery town. Andvari, brate.
A što svi uvek zakapaju da si igrao kasno u petu? Ne znam. A koja je fora jebena s tim, brad? No, idemo na ove pohode. Znači, brate, idemo da razvaljujemo. Ja spremam spravo, da li ste spremam spravo? Ja bro. Mislim se ovo da ovo ima dve kuće. U mene ima tri ukupno vreme. Ali našao sam se LSM za assault rifle. Šta je ovo? Može. I? Šta je ovo? Kalaš. Može, imam i sam mesec na njega. Prihvatit ćemo toga. Uf, pičku me. Propreti čovjek, brate. Pa. U, 8 puta skup. Ma, dođi. Ma, dođi. Neko me ubije, bit će jako srećan. Sad rađe neki extended magazine i bit će top. Sad sam korektno pronašao, brate. Ne mogu da se žalim, brate. Ti si gore, a? Šta misliš da će biti kao gore? Neko put. Jesi bio skroz gore, će ome? Da? Jesi bio skroz gore vam, u mojim kućama? Da. Bio sam gore, gdje ćeš tamo? Pa da se zaštekam ako budem u krugu, da budem tu, bret. A iskreno se nadam da ćemo biti, bret. Aj, oj, ja. Aj, pa nije toliko daleko, ajmo odmah tamo, bret. Čak smo i blizu, bret. A i vamo ima neko novo selo, bret. Nove kuće. Da? Nisi, verovatno, nisi bio ovaj engajman, ovam. Evo, to je nisam bio jedan. Extended magazine sa submachine gun, jebem ti mater. Može ova za M-ku mi treba. Uzit će mi ovo, to mi isto treba. I metku im bra. Što? Ovo je lupa igrica, ja ne vrlo. A nemaš ti extended magazine, brate, za... ...salt rifle? Da?
Jel imaš extended magazin za assault rifle? Šta ti treba? Da. Ne. Mislim da nudiš. Ovdje smo na idealnoj lokaciji, jer mi 8 puta scope, znači... Imaš tu zemku neki, utalajte. Pa imamo, mi treba. Evo ti ovaj, da tu dođi. A bilo šta? Probaj taj da staviš. Evo ih ludaci u ovom, brate, sranje. Gdje? Voze se ovim govretom. Oći mi sjeba za malo da poginje. A ovo, brate, što to će vam? Ili sam ja istripao sam, verovatno. Ovo je u ovom? Da, mislim da su u ovom, brate, da ono je tu bilo. Istripao, sine, džabe sam za malo poginu. Kako mi je tači? A ovo je, gotovo, koliko si heal to skinao. Evo ih, vidim. Gdje su? Jedan je tamo, jedan je ovdje. Ti si pored mene? Ne, desno sam od tebe. E, vidiš ovo? Da, ali nemoj da ih pucaš. Pa puca, ajde dok ne mrda. Ajde. Ti si ga više isevao bez... Ima je desno ono, vidiš? U, nokovao sam ga, brate. Idem za vam. Ima li ga uvijek? Gde se sakrio, džavaj? Evo da je tu, evo nije. A gdje je onaj braćan što smo ga izobijali? A, taj je mrtvo. Evo ga, djeca. A, ovo imam još četiri, nema metaka, jeba. Ko, šta ti pucaš? S čim ti pucaš? Iz zemke. Znači, treba za kaloš, netko je. Ne, treba mi za evo. Ne, već. Će umreti onaj brat. Ubili smo. Ma gdje neće se ubiti. Ja imam jedan kill, brate, ako nisam nikog ubio do sad, pa i nisam, to je to, on je mrtav. Ne, ništa. Tu je ligu, brate. Mi smo ovo dati. Jel imaš jedan kill? Da. Evo ga, ovo je ovdje. Kako sam ih pogodio, Hedara, pukla, brate. Pukla Hedara, brate. Kako sad da siđemo, da? Nećemo da si lazimo, brate. Pa ja znam kako ću, za tebe ne znam. Daj, ne vrdi. Ma navatavat ćemo ih, brate. A što, koji ti zoom imaš? 5. Ja imam puta 8 i ti si onog prvog lika uništio, bukvalno, brate. A ja sam puta 8, a evo ga lik. Vidi, tu je još jedan pred njega. U, jeba sam u kevu, bre. Evo ga ovdje tu. Vidi. Kako da ga ne pogledi nijedna? Uff.
Rukom onaj drugi. Jebem ti flash hider kad me vidi u kraju. Gdje, ali dalje tu ne. Pa oni... Imam još 4 metka na ovom kuški. A ovaj lik je vamo, brati, pokušao da dođe do braćona. Evo ga. E, sad kurac. Gađe me ovaj jedan drugi, ja ne znam da... Evo ga ovdje. Menjam pušku, ali nema više. Ja imam još 16 metaka. Pa na ovo ima, da na ovo ima, da. Evo ga ovaj braćin te trčao. Ušao u gajbu. Ha? Ušao u kuću. U, leđe, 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 leđe. Iza nas. Gdje će le? Ne znam, iza mene negdje me pucu. Si ti mrtav? Ču, bre, ma da, bre. Nemam ja ništa, mani me ne. Samo negdje se vrtam, bre. Kakav smrad, ne verujem da. Kako se on popeo ovdje, brad? Odakle se on popeo ovdje? Ma gore, brad, ne iznad tebe. Misliš da je iznad mene, a? Ma što, posto. Gdje je bre mamu moje? Bilo je gore ko onda, brec. Ja sam u krugu, brec. Sličujem da odem na ovu drugu planinu. Nadam se da me neće niko skenjati. Ali mene cepa, ne? Jebo to ovdje isto neko, bre. Leo, bre. Vidi se senka. Ovdje je negdje buraz. Dobro, ti imam 90 metkova samo. Kako je, ti sigurno do tebe sleđa pogodio? Da, brate, to pogodio.
Aj, dvajest ljudi je ostalo. Samo preleti ovo preko svega u krugu. Brato, izrokat će me lagano. Oni su svi tamo, oni su već rokaju. Nemoj se spuštaš, jel? Pa mora. A, ovo spuštaš ti u centar. Pa da. Normalno. Na muda idem. Kako kjeran? Koji će meni kurec ovdje na koju? Sad kad je neko gore... Dobre, je li ko možeš na koji zakavaš? Šta ću, moram ovako... Čekaj, dobijem komarca, jebat ću ti masiru, ti ćeš me retardirano. Ti ćeš mene da jebeš, mamu ti jebe. Malo obratno. Sto ti gore, jesi? Čekaj, ti mati. Šamutio sam, obrat. Šta je bro, neki gmo, komarci providni, brat. Ne možeš da ga vidiš, jebota krv. Kako sam bio u nekaj? Opa! A vidiš, nema ovdje nikog. Pa se ja nadam, nema. Kad bi prešao u plavu gajbu, to bi bilo to, gledajte, a? Neseka me čekali da se popam, ko je ono brazer? Daj mi met koje, presvežive koje možeš. Što miš, imali nekog obiđa, ole? Mada to nije ni u krugu, brad. Može bre, extended magazin bre. Opa. Još 10 torica već. Opa, otvorena je terasica. A u koliko mi se zavolo sad, brate. Dropao mi FPS na 10 sekundi. Te će ovaj heal ti sad da li je znati. Kaže mi da će kod mene ljubiti. Da iskočim odmah i da uletim. I da nam voli kurac celo. Pa blizu je, brate. Viš koliko korisnije ovo će ono stvar. Znaš što ti čini, samo leti u heli šlar. Neću moći, brate, rokaju se svi. Nemoj me nagovarati na smrt opet. Opet pokušavaš da me nagovaraš na smrt.
Jebote, ne vidim kaj zove kuće, brate. Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats, please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats, please board as soon as possible. Šta su mi uradili, majku im je, brate. Svi su bili... Reci što su svi bili tu, brate, jebem ih usta, brate. Ja si reći. Ne mogu da verujem, brate. Još je rekao kao, ma top, kao ja sam najbliži, kao. Pa ću krenu, onda možda si bio... A de, pa viš da si se došunio, trebao sam bukvalno samo da držim pozicije, to je to. Znači je. E? Čekam tebe da se pripremiš. Evo te mu baj. Mene isključiš. Eto me za 30 sekundi. Ne mogu da zavalim govno malo jebenu mamu. Jebat ću mu mamu, brate, malo. Nema, sorry, nemoj. Jebat ću ga usta. Čemu isto mjesto će, ovaj? Ajmo u stvari vamo, brate, ima već ljudi. Ajde ovdje. Bit će lepo tu. Nekako mi je zanimljivije kad znam da je već tu neko, bre. Samo uzmi ovo za letenje, nemoj biti glup. Budi tata. Do jaja lokacija. Kako ima, samo jedan? Pa, brate, dalje samo jedan ili ih je dvoje. Pa, dobro, jedan tači. Sorry,
Backpack is full of mrsu, pičku. Šta je bilo? Kul mi je rane, šta je bilo? Ušli za letenje, ono? Da. Mater, bre, da su oni ljudi, bre, jebot. Mislim, svakako da ne bi volao da saznam to na teži način, ali... Ne, health, evo raču da se slobodim nečem. Samo dođi kod mene, bit će se ok. 4 puta scope, to mi reci, bre, ljubim te. Bio on. A on tu nisam. Jebate, yeah. Gdje su bre ona palika, jebate. Nisam bio tu. Evo i pojde. Evo ga tu isto kuće, da vidiš. Bravo. Drugi ovdje. Te drugi će ovaj. Ne znam, sad ću da... Evo. Jeben ga uvijek. Gdje je brate? Evo govijek, evo govijek, evo govijek. Ne, sere. E, do kurca Remington te ubio s tri pičke materine, ko je laž, bre? Ko je laž, bre? Aj, biš načirao, da ćemo igrati. Au, jebate, krvić, brate. Šta je, gotovo, a? Neću više. Au, brate, idem ja onda pravim neki has. Hvala je retarde što tog hlasi. Možeš neki film, brate, preporučiš? Ne. Ne, ništa, onda ljudi, to je bilo to. Ovo je ovaj stream, vidimo se u narednom. Ćao, pozdrav.